Dragan Suhrnek, kompanija Kart Sprint. Ono čime se mi bavimo jeste proizvodnja plastičnih kartica i tu smo onako prepoznatljivi u našem regionu. Jedan deo kompanije se bavi nekim security rešenjima. Stavili smo fokus na digitalne brave, gde pomažemo našim klijentima da putem mobilnih telefona vrlo lako pristupaju određenim prostorima, znači jedna vrsta kontrole pristupa. Takođe, fokus naše kompanije jeste sam security. Znamo koliko je, na kom je nivou naš security u Srbiji i verujemo da uz naše rešenja koje smo naravno doneli iz inostranstva možemo pomoći u unapređenju tog sektora. Zašto naša kompanija pomaže ovaj događaj Top 100 CEO jeste taj što smatramo da digitalna transformacija u našoj zemlji je nešto što je preko potrebno. Ukoliko hoćemo da hvatamo korak sa svetom i sa Evropom, da budemo možda i predvodnici u tome jer imamo pametne ljude, mislim da je ovako jedan događaj preko potreban našoj državi.